Kao i ranijih godina i ove godine su se povodom Dana osoba s invaliditetom u Beloj zgradi u Staroj Pazovi okupili članovi Udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem. Sa nama je predsednik Udruženja Goran Rajković. Kažite nam da li sve teče po planu? Pa i kao što ste malo pre rekli, tradicionalno, znači, okupljeni, odnosno radionica, rukotvorina naših članova i članica, odvija se svakako po planu, onako kao što smo mi predvideli. Mogli ste da vidite i pojedine njihove radove. Neki će i danas pokazati šta umeju i znaju da naprave i dekupaž tehnikom i sa papirom i vezenje, pleteni i tako dalje. Hteo bih da naglasim da ovake radionice inače podržava Ministarstvo rada, zapošljavanja i socijalne politike, a i naši članovi se rado odazivaju na ovakve radionice, jer je i prilika i da pokažu ono što znaju i umeju da uradi i naprave svojim vrednim rukama, a i prilika da se na kraju krajeva i družimo. Svakako da na obeležavanje 3. decembra je u toku celog decembra, da kažem, znači, pa i ova nedelja, znači, je u znaku međunarodnog praznika, tako da ne mora to biti baš tačno 3. decembra. Udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem organizuje, kao što smo rekli, radionicu povodom Dana osoba sa invaliditetom. Radionice ručnih radova, i to su uglavnom žene. Sa nama je Olgica Abadžija. Poznata nam, vi ste redovna ovde. Jesam. Ja volim da se družim i tamo i ovde, i pripadam najviše ovde, a i u Feniksu sam. Uvek se družim, jer to mi je još mi ostalo. Iako sam težak invalid, ali ja se borim da ne budem težak, da ne budem težak toliko ni deci. Ja se borim sa sama sobom, a deca mi pomažu. Koliko god, kad im ja kažem, oni meni pomognu. I možete još uvek da se bavite ručnim radovima? Pa, slabo. Slabo kod kuće. Sad, ajde, ovde sam došla, a kod kuće ne daju mi. Jer sam se naradila, naštrikala, naheklala, čarapa, džemperi, svega. I sada, onda mi donose, a ne mogu još sad... Sam još teži invalid, pošto sam dobila i dekubit i ne smijem toliko ni da sedim, više moram da ležim, ali kad je udruženje u pitanju, ja letim. Gospodin Svetozar Stepanović ovladava veštinom dekupaža, čini mi se. Dekupaža, da. Šta vi to pravite? Pa ništa, obično dve svećice sam izrezao i evo hoću na flašicu da ih stavim da bi bilo lepo, da tako kažem. Ovde je čovjek koji mi pomaže, koji se bavi s tim i on me upućuje u, može on da kaže kako mu je ime. Đorđe mi je ime. Inače radim iz hobija ovo, malo iz hobija i tako. Interesantno je ovo na daščicama, ja sam čula da će to biti neki novogodišnji poklončić. To će da rade sad, oni kad im se objasni, oni će samo to smo isto sada uradili na daščici. Kako vam se čini, je li to teško? Je ovo vrlo zanimljivo, ja sam izrezao fino ovo, to me smiruje nekako. Izrezao sam prvo ove svećice i onda je tako pokazao mi Đorđe kako ide i tako da lagano radi sam. Udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem sa sedištem u Staroj Pazovi do kraja decembra će podeliti novogodišnje paketiće, najavio je predsednik udruženja Goran Rajković.